Deste ljudi, dobrodošli u četvrtu epizodu Minecrafta, sa vama je Laksijere. I kao što sam rekao, danas ću vam napraviti automatsku farmu od ove šećerne trske. Što ovdje sam isko postavio sam ovdje pesak, ovdje sve okolo. I pored sam stavio vodu. To ovako izgledam. Znači to. Imamo novog igrača, to je njegova kuća, ova cijela prostorija je moja. E sad, znači stavili smo dve ovako i ovdje smo stavili dugme. Sad, to ćemo povezati. Sad, ovaj klip, čekaj, dobro. Klip, mislim da će nam trebati malo više klipova. Klip ćemo staviti ovdje. Ne, da. Čekaj, kada ovo se ovo pomeri, doći do ovdje samo. Onda ne. Nego klip stavljamo ovdje. A ovdje pored, tu će ići ta, to što će da veže sve ovo. Ovo ćemo stavimo ovako. Sad, tu sam iskopao rupu, to ja znam zašto. Sad ćemo spojimo ovo. Evo već ovo radi. Premjestio sam server kod sebe zato što meni manje laga. I sad nam ne laguje toliko. E sad ovo ne radi zato što nisam spojio. Ali sad će to da radi. E, radi. Sad ovdje gdje sam stavio, tu će da ide 1, 2, 3, ovdje će da bude pojačivač. I sada stavit ćemo ovako i ovo. Sad samo da vidim, ovo će zaobilaziti ovo valjda. Znači, ide, pa valjda je ovako, sad ćemo te da vidimo, da li radi ova, pošto nam je ta najbitnija, pošto je ćošak, ne, radi, o, super, znači ovaj će udarati ovu i ovaj će udarati ovu. Dobro, nema veze, to tako treba. Sad ovo neće moći zbog ovih, pa ćemo onda ovdje staviti vodu. Evo, pada nam i mrak, čoveč. Tako po stranama će ići voda. Dobro. Možda će nam trebati, ali nema veze. Da jedem samo. Evo, obožavam ovo u Minecraftu da pravim ovako mašine ove. Zato što je stvarno cool. Sad nastavljamo. Idemo ovako. Idemo opet ovako. Sad. Ovdje opet ide pojačivač. Tako. Sad samo upisat ćemo day. Da vam bude dan. Sad ovdje opet treba pojačivač, znači prelazimo ovdje i idemo sad ovako. Ovdje opet će ići pojačivač. Tu sam ja sebi označio da znam. E, sada ćemo stavljati opet ove klipove. Sad ne znam da li ću imati baš tačno klipova, ali nema veze. Opa. Ovo je ovdje. Ovo je ovdje. Sad. Ovo je ovdje. Ovo je ovdje. Tu, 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 tu. Ovo će
ništa ovaj. Ali sad, kao što smo rekli, ja mislim da je to taj, treba nam tu voda. Jeste. Samo jednu vodu. Tu. E, nije dobro. Nije ovo, nije dobro. Nego treba ovdje. Sad ću ja da vidim da li ovo stvarno radi. Stavit ćemo ovo. Onda opet ne može zbog vode. Stavimo, sad hoće. Sad da vidimo da li ovo radi. Još jedno. Samo bilo bi to dobro da ja vidim da... Aha, ovdje nismo povezali, zato to ne radi. Ovako. Ako smo ovo zabišli, znači... Tu, dobro. To ja moram da znam da se ne bi zbunio. Inače sve je okej za sad. Opet ovo. Ide vamo. I ono je višak. Sad. Ako smo vamo. Ide za obilazak. Još jedna. Sad da se ovdje spaja. Sad ćemo da imamo. Ja mislim da je to to. Radi. Savršeno. Savršeno. Sve radi. E, to je bilo to. Sad ću ja vama samo još mi staklo treba. Da se vi ne bi mučili. Ovo ćemo stavimo ovako. Znači, kad ovo naraste, sad ja ne mogu taj proces da ubrzam. Kada ona raste, pašće na staklo. Jedan deo. Jedan deo će ostati na ovom pesku. Sada vam ne bi ulazilo u vodu, pa da vi morate stalno da vidite kada naraste ovo, vi pritisnete, ovo će sve ovo odseći i vi samo pratite ovo. Skupite i krenete odavde i pokupite ako je nešto ostalo ovdje. Ništa ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Vidjet ćemo se u sljedećoj epizodi. Sad počeo je raspad, sad imam vremena koliko hoću, spremam nešto jako ekstra, tako da samo mislim i o tome. I eto, još jednom da se zahvalim svim subscriberima koji su subscribeovali, lajkovali, dislajkovali i to je to. Pa ništa, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.